nova emisija. Dajte nam pare, sada ćemo igrati, pogađat ćemo životinje za slova Đ. Možemo krenuti prvim telefonom. Halo, halo, imamo koga? Halo. Halo. Dobar večer. Dobro, nije dobro večer, dobar dan je, 2 sata popodne, izvolite. Ajde pa jednu životinju, znate? Pošta. Pošta? Nije točno, sad ništa drugi poziv, imamo koliko nagrada, 5000 kuna, 5000 kuna, idemo 10 sekundi brza linije, 10 sekundi brza linije. I, halo, imamo koga? Halo? Halo? Da? Koga sam dobila? Koga sam ja dobio? Marinu. Marina, ajmo izvolite prvu životinju. Koju? Kako? Koju životinju? Bilo koju, bez dž, ajmo. A mora ima dž. Ništa, Marina, bajte, idemo dalje. Štef, uđite u kader. Pomoćnik Štef, uđite. Vi sada Štef malo. Znaš ti koju životinju bez dž? Džaba, bravo, Štef, 5000 kuna osvajaš. Idemo dalje. Ajmo, halo, imamo koga? O, dobar dan, zovite, ajmo životinja. Koja? Kako? Krava, pa to imamo, gospodin, imate koji drugi? Mica. Imamo misu. Aha. Imate još koju, ajde. Imamo, vrabac. Jao! To sve će nogu. Pa je! Pa je! Što je to? Gotovo je za danas, gotovo je. Bravo!